Zvala je došao u Zvezdu kad sam ja bio trener u Zvezdi zvanično na početku sezone. Bio je Mihajlo Pavićević, a savjetnik Ranko Žerović. Tako smo odšli na pripreme. Međutim, pred prvo kolo Mihajlo Pavićević je dobio žuticu i onda je nastavio da vodi Čikaranko. Čikaranko nas je doveo do 20 pobjeda u sezoni, ne u ligi, nego u sezoni. Dakle, sve smo pobedili u Evrokupu, to jest u Kupu Radivoja Koraća, sve smo pobedili u Kupu domaćem i sve smo pobedili u prvenstvu. I imali smo tačno 20 pobjeda kada je Čikaranko zamenjen. Zašto je zamenjen? To niko nikad neće saznati, ali je došao jedinstveni i nikad ponovljeni Tom Ludvig direktno sa nekog koleđa za koji nismo čuli da vodi Zvezdu. Kakvo ludilo i kakva ludnica u toj prvoj utakmici. Imam isečke iz novina, pa ću doneti da vam pokažem koji je rezultat bio. Možda neko ako nađe, mislim da je 116, 108 ili tako nešto, ili 120, ko zna koliko je. To je bilo izmena, to se nije znalo ko pije, ko plaća. I mi smo te sezone, dragi moji, jedna takva ekipa koja je osvojila titulu, startovala sa treće pozicije, ako se ja dobro sećam, prvenstvo SR Jugoslavije i kaže ovako. Partizan 24-2. Budućnost 24-2. Ej bre, gde su oni bili? A Zvezda 19-7. Mi smo imali 7 poraza. Ja prosto ne mogu da objasnim to sebi. 14 utakmica, 14 ekipa je bilo u ligi. Četvrta Iva Zorka 16-10, peti FNP 15-11, Lovćen 14-12, Beobanka 14-12 i Radnički Beograd se ušunjao 13-13. I parovi su bili Partizan Radnički, Budućnost Beobanka, Crvena Zvezda Lovćen, Iva Žorka, FNP. I tako je sve to išlo i završilo se kako se završilo u finalu. Ali neobjašnjivo, smo imali 7 poraza, u tim porazima je bio poraz od Partizana, poraz od Budućnosti, poraz od OKK Beograda, poraz od Beobanke, ma, bilo ih je koliko hoćeš. Tako da, misterija šta smo uradili, ali je bilo, ispalo sve kako treba.